Stručnjaci kažu da deca između 4. i 6. godine pokazuju svoje skrivene talente. Bojan Verbunkić iz Rtkova je kao mali najviše voleo da radi u štali i pomaže svom ocu i dedi sa stokom. Ipak, ubrzo je bacio lopatu i vile iz ruku i uzeo je harmoniku pod pazuh i pokazao se kao vanserijski talent. U tom trenutku, bavljanje poljoprivredom je potpuno palo u zaborav. Pa eto, ja sam od ranog detinjstva pokazao neki talent za muziku, pa i tim stopama sam krenuo malo zbog sebe, malo zbog i volje i želje roditelja da se time bavim. Pa sam tu završio nižu muzičku srednju do fakulteta. Ispostavilo se da u našoj zemlji ne cvete ruže, pa sam poželio da oprobamo nešto novo. I otišao sam preko, bio sam za Austriju nekih dobrih 5-6 godina. Tamo sam primljen također kao talent. Išlo je to sve dobro. Ipak najveća želja Bojanovih roditelja je bila da im se sin jedinac vrati iz Austrije. Kuća je postala pusta bez njega, gotovo da se ništa nije čulo danima. Još veća žal je što Verbunkići posjeduju poljoprivredne apoteke i obrađuju i više od 500 hektara, pa je strah bila da neće imati ko da nastavi ceo posao. Došao sam da mu pomognem i da na neki način možda vremenom i preuzmem taj posao ukoliko se ispostavi da će to ići tako dobro. Samo sam želio da upotpunim, da kažem, tu našu poljoprivredu time što ću da što sam nabavio neke ovce i taj stočni fond da malo upotpunimo. Hrabar potez mladog Verbunkića, s obzirom na činjenicu da je stočarstvo na samom istoku Srbije gotovo zamrlo, a također nije imao nikakvog iskustva sa ovcama. Nekad je bilo i krava i ovaca skoro u svakom domaćinstvu, a danas se za jagnjeće pečenje ide u komšijsku Rumuniju. Bojan je rešio da se suprotstavi tom trendu, zamiranje ovčarstva, i pre 2 meseca 19 grla je stiglo u Rtkovo. Wirtemberg ras je u pitanju, to su kvalitetna priplodna grla. Imamo 18 ovaca i jednog ovna. I vidit ćemo kako se dalje odvija situacija. Računamo na neka podsticajna sredstva od države i da kažemo, tu ćemo posle planirati dalje ukoliko se sve to realizuje onako kako bi trebalo. Ja imam jednog prijatelja koji je nabavio isto izuzetno dobra grla i sa njim, preko njega sam zapravo stupio u kontakt sa jednom gospođom iz Indije, to je valjda u pitanju zemljoradnička zadruga. Izuzetno fina gospođa, mnogo prijatna, ona me uputila, najprej posavetovala, oni su prodavali neka grla, međutim i oni su išli ka tome da prošire njihovu farmu, ali je uzela kao obavezu na sebe da mi nabavi negde isto takva grla koja su se meni dopala i ispunila je to obećanje i ja sam njoj zahvalan. Tako da uspeli smo da nabavimo to što smo u stvari naumili. 2 meseca su ovce tu, ali već se Bojan navikao na ceo posao. Čak mu je postao i relaksacija od svakodnevnih obaveza na njivi. Pa dobro, nema tu mnogo posla u svakodnevnici. Malo više posla ima dok se skupi hrana za zimu. Tu se malo, da kažemo, više radi, ali to traje svega nekoliko dana. Još uvek treba da nabavim malo bolju opremu gde bi skratio to vreme, ali generalno ide. Zato nisam ni uzeo neki veliki broj grla koji ne bi mogu da opslužujem, već ovaj minimalan broj koji je eto kao proba, generalna proba za možda neki dalji korak. Pa i one polako pored mene navikavaju lepo i na teren. Negovane su, mi smo stalno tu pored njih, provodimo vremena koliko možemo i opuštaju se. Mislim da se već polako osjećaju na svom terenu i bit će to, verujem, dobro. Ovaj stočar je rešio da omogući svojim ovcama idealne uslove za život, pa je smislio specifičan model ispaše. Da, pa eto, to je pašnjak koji je podeljen, da bi dok one pašu jedan deo, drugi mogu da se zaliva i regeneriše. Tako da momentalno im je to zadovoljavajuće za ovaj broj grla. Mislim da ćemo, dobro se pokazalo za sada. O tom potom, ako budemo širili stado, morat ćemo da razmislimo dalje. Za sada je ovo dovoljno. Bojan se polako sprema za zimu. Hrana je već spremljena, pa sa nestrpljenjem čeka januar i jagnjanje svojih ovaca. Ženska grla će ostavljati, a muška će prodavati, jer je prevashodni cilj da se stado proširi,
a o plasmanu će razmišljati kad dođe vreme. Pa recimo za sada bih ja to postepeno povećavao, s tim da on vidit ćemo najpre da li će da se ispoštuje sve to što treba da, da se ispoštuje. Ja sam sve normative ispunio od nabavke grla pa do, da kažem, svih papira koji su neophodni da to sve bude čisto. I sad samo očekujem ako se država pobrine i ako država želi da to stočarstvo dovede na neki viši nivo, bit će dobro. Onda ćemo širiti, ako ne, ostajemo tu gde smo samo za relaksaciju i za potrebe kuće. Da li je načinio pravi potez sa povratkom u Srbiju ili ne, još uvek je pitanje. Ako krene posao s ovcama po planiranom, čini se da Bojanovoj sreći neće biti kraja. Ukoliko sve ide kako treba, nema potrebe da napuštamo svoju zemlju. Mi smo, ja jesam patriota, ali opet metaforički gledano, ako ja volim zemlju, ona ne voli mene i tera me od sebe, onda to stvari ne mogu da funkcionišu. Ako bude sve kako treba, ja ostajem tu i gde je i moja porodica i to je to.